Aleksandra Rikanović, koja ima 25 godina i dolazi nam iz Brčkog. Ona je na sceni, a pored mene je njena rođaka, drugarica i druga drugarica. Treba vremena. Valjda se zagrela. Odbolujem svaku pesmu koju ti ni čuti nećeš. Što na srcu nemam česmu da te pustim da istečeš. Da ozdravim treba dana i godina, ja se bojim. Učeni tehničar po zanimanju. Da. Vjerovali ste. Dobro. Ona peva upravljajući saobraćajno, tako? Da, lepo. Hvala, nema šta nije. Treba vremena i vremena da zaboravim te ja svaki dan. Bilo moje njeno je. Grand je pomogao u drugoj pesmi, obzirom da je dobila samo jedan glas. Posle tebe prvi sneg je tako cr, posle tebe svaka ruža tek je tr, ne znam ko...